Predsednik privremenog organa biće Siniša Mali, nije član ni jedne političke stranke, na predlog Srpske napredne stranke izabran. Članovi su Nikola Nikodijević na predlog Socijalističke partije Srbije, Andreja Mladenović na predlog Demokratske stranke Srbije, Tatjana Pašić na predlog Demokratske stranke i Nebojša Čović na predlog Srpske napredne stranke. Što se tiče Liberalno-demokratske partije, ja sam veoma zahvalan Liberalno-demokratskoj stranci. Mi smo njima uputili poziv da i oni učestvuju, oni su odbili, odnosno rekli su da ne mogu u ovom trenutku da učestvuju zbog zatrovane atmosfere za koju su okrivili Demokratsku stranku i ponudili, rekli da oni hoće i zbog Beograda i zbog građana ovog grada da učestvuju u svim važnim projektima i mi očekujemo da zajednički radimo na važnim stvarima za naš grad i za našu zemlju i u budućnosti. Mi smo se potrudili, dakle, kao što vidite, one koji su tražili da imaju svoje predstavnike, imaće svoje predstavnike. Odnos je 3:2 za one koje kandiduje vlada u odnosu na one koje je kandidovala opozicija, što je najmanja moguća razlika u odnosu na ono što su prethodne vlade nudile za privremene organe u svim do sada postojećim privremenim organima. Ja imam ovde 22 slučaja, negde je odnos bio 4:1, negde 5:0, a samo u 3 slučaja 3:2. Mislim da smo i po tom pitanju pokazali koliko smo poštovali razlike, koliko poštujemo drugačije mišljenja i koliko želimo da se čuje i u tom privremenom organu drugačije mišljenje.